Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje na livadi. Dadilja polaže test. Požurite, deco! Ne smemo da zakasnimo na test iz magije. Dadilja Šljivka, zašto moramo da polažemo test iz magije? Sve vile polažu test iz magije. Tako dobijete dozvolu za magiju. Ova je moja. Da li će i naša da izgleda tako? Ne, ovo je dozvola za odrasle. Vi ćete da dobijete dečiju dozvolu. Ko nam drži test iz magije? Patuljci, naravno. Ali patuljci ne vole magiju. Ne, ali mi pravimo čarobne štapiće. Patuljci vole da prave i testove. Dobro jutro svima. Da li ste došli na test iz magije? Da, gospođo Patuljak. Sve dok traje ovaj test, ja nisam gospođa Patuljak. Ja sam gospođa profesorka. Da, gospođo profesorka. Podignite ove kamenčiće, molim. A sada ih pomerite napred. Ovo je teško. Jeste. A sad nazad. Kad pljesnem rukama, stanite. Odlično. I najzad, jednostavno pitanje. Magija sme da se koristi za ozbiljne stvari ili samo za zabavu? Da li je odgovor magija sme da se koristi samo za ozbiljne stvari? Tačno! Svi ste prošli test iz magije. Ura! A ja sam opet gospođa Patuljak. Možete me zagrliti. Svaka čast svima. Izvolite vaše dozvole. Potpisao sam ih ja, glavni profesor. Znala sam da će da polože, ja sam ih učila. To njihov uspeh pretvara u zapanjujući poduhvat. Hvala ti, stari mudri patuljku. Možda da proslavimo vaš uspeh. O, da, da napravimo zabavu. A ono što je svakoj zabavi neophodno, čarobni žele. Dadilju, mislim da ne... Čarobni žele, mnogo i mnogo. Žele poplava! Žele poplava! Jao, izvinite. Iskoristila sam suviše magije odjednom. Dadiljo Šljivka, da li ti uopšte imaš dozvolu za magiju? Naravno da imam. O, Bože, istekla je. Što to znači? To znači da ne vredi. Ne smem da se bavim magijom? Ne, to je protiv zakona. Nijedna odrasla vila ne sme da se bavi magijom bez dozvole. Što? Oduzeću ti i čarobni štapić. Ne možeš to da uradiš. Upravo jesam. Ovo je nečuveno. Kralj će da pobesni. Pa nije smešno. Upravo si, nije smešno. Dadilja nema dozvolu za magiju. Ne sme da se bavi magijom? Da, da, stari mudri patuljku. Možda možemo da je pogledamo kroz prste. Ipak se radi o dadilji. Baš zato što se radi o dadilji, ne smemo da je pogledamo kroz prste. Ona je opasna. Stari mudri patuljku, ja sam tvoj kralj i ja... Da, a da li je vaša dozvola važeća, veličanstvo? Moja dozvola? Pa, siguran sam, hoću reći moja... Možda treba da proverim. Nema potrebe za tim. Stari mudri patuljak je u pravu, dadiljo. Pravila su pravila. Šta? I više nikad ne smem da se bavim magijom? Naravno da smeš. Smeli? Prvo moraš da se vratiš u školu magije. Školu magije? Da. U magičnu školu gospođe Fig. O... Figi. Ja se zovem gospođa Fig. Sigurno me se sećaš, zar ne? Kako bih te zaboravila? Za sve ove godine koliko predajem, nikad nisam imala učenicu poput tebe. Hvala ti. Bila sam najbolji đak. Stari mudri patuljak je oduzeo štapić dadilje Šljivki. Pametno. I poslao ju je nazad u vašu školu. Što? Da, vratila sam se. Sigurno si oduševljena. Srećno, dadiljo. O, sreća će meni da bude potrebna. Prva stvar koju treba da znaš o magiji jeste... Magija uvek donosi nevolje. Tokom naše prve lekcije nećeš imati pravi štapić, već ovo drvo. Šta mogu njime? Ništa. O, a zašto ne mogu da dobijem pravi štapić?
Treba da naučiš kako da razumno koristiš magiju. Ali koristim je za razumne stvari. Za peglanje kraljevih gaća, pranje frižidera, usisavanje tepiha ili... Gospođo Šljivka, ja sam učiteljica. Ako želiš da položiš test iz magije, predlažem da me slušaš, mene, da vidim kako držiš taj štapić. Ne, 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 pogrešno. Baviš se magijom, a ne mešanjem supe. Je sada bolje? Za sada je dobro. A sada nekoliko pitanja. Jel možemo neku magiju da bacimo? Kako da sprečiš vevericu da se popne na krov? Pretvoriš je u žabu. Kako da miša izbaciš iz kuhinje? Pretvoriš ga u žabu. Kako da spasiš patuljka koji se zaglavio u drvetu? O, to znam, to znam. Pretvoriš ga u žabu. Da li je to tvoj odgovor na sve, dadiljo Šljivka? Pretvoriš ga u žabu? Da! O, Bože moj, izgleda da će ovo da bude dug dan. Kako si danas prošla u školi, dadilja? Baš dobro. Na početku nisam znala neke stvari, ali sam posle bila sve bolje i bolje. To je divno! Spremna sam za sutrašnji test. Postavi mi bilo koje pitanje. Dobro. Kako ćeš da zaustaviš krticu da ti ne prokopa dvorište? Pretvorit ću ju u žabu. Ne. To nije odgovor u knjizi. Jesi sigurna? Možda nisi dobro pročitala. Sigurna sam. O, ja mislim da je odgovor na većinu pitanja da ih pretvorim u žabu. Dadiljo, nemoj samo da ponavljaš da ih pretvorim u žabe. To nikako nije odgovor. O, dobro. Pokušat ću to da zapamtim. Dobro jutro, dadiljo. Došla si da polažeš test iz magije? Da, gospođo Patuljak. Sve dok test traje, ja nisam gospođa Patuljak. Ja sam gospođa profesorka. Baš tako, gospođo Patuljak. Ja preuzimam ovo. Da, gospodine glavni profesore. Ali nije fair. Hoću da polažem kod gospođe Patuljak. Molim tišinu. Test je počeo. Izvolite vaš štapić. Oh, kako je lepo što te opet vidim. Molim te, podigni ovaj kamen u vazduh. Ali mnogo je veliki. Znam. Mogu da podignem kamenčić? Kamenčić je za testove za decu. Zašto ja ne mogu da polažem taj test? Zato što si odrasla. Ili barem tako izgledaš. Da, dobro. Evo ga! A sada napred, molim. Čiji je to kamen? Pripada starom mudrom patuljku. Budi pažljiva. Dobro. Nazad, molim. Polako. Oho, šta se desilo sa mojim zamkom? Stari mudri patuljak mi je rekao da to uradim. Izvinite, vaše veličanstvo. Sad ponovo napred, a kad pljesnem rukama, treba da staneš. Nema frke. Stani! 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 Vrati kamen ovamo. A sada hoću da ovaj kamen pretvoriš u nešto drugo. U žabu? Ne! Mogu u žabu? U jaje. Šta će ti obično jaje? Samo to uradi, molim. Dobro! Pripremi se. Rekao sam jaje, ne kokoška. Evo ti jaje. Da li sam prošla? Praktični deo testa je gotov, ali i dalje moraš da odgovoriš na jedno pitanje. Kako bi magijom učinila da punoglavac odraste? Da magijom učinim da punoglavac odraste... Dadiljo, koja je tvoja omiljena magija? Da ga pretvorim u žabu? Tačno. Znala sam! Test je gotov. Imam loše vesti. Pala sam! Još gore od toga. Položila si. Ura! Sad opet možeš da se baviš magijom. Čuo si to štapiću? Ponovo smo na konju! O, Bože! Magija uvek donosi nevolju. To nije istina. Pokaži mi jednu jedinu razumnu magiju. Dobro. Evo jedne magije koju želim da uradim ceo
dan. Koja je to? Da te pretvorim u žabu. Ne smeš to da radiš. O, da smem. Imam i dozvolu. O, Bože. Vreme je za žabu. Kao što sam rekla, magija uvek donosi nevolje.